Ugasi televizor. Slušaj Radio Snaga naroda. snaganaroda.rs. Snaga naroda. Skype adresa snaga.naroda 361-5361, pozivni za Beograd 011. Da, Srbija je zemlja čuda, dobar dan u istoj, Vedran Grbin prisutan, Dragana Kukrić takođe. Danas je četvrtak, deveti april, veliki četvrtak. U svakom slučaju, čudo na našu žalost ili kako god, možda nekom je zanimljivo, ne fali, i o tome ćemo svakako danas dosta govoriti. Ja sam evo nešto malo i listala dnevnu štampu danas i čudom se čudila kakvih sve izjava ima, odnosno na šta su sve spremni, ali ono što ostaje moje večito pitanje, da li iko snosi odgovornost, jel, za neku izjavu koju kaže, i ko bi to u jednoj državi ozbiljnoj trebao da kaže, alo ljudi, šta to radite? I naiđoh na jedan zanimljiv citat, jel, kaže, ono, stara, gde nema tužitelja, tu nema ni sudije, pa u tom smislu, onda zna se u koga možda treba upirati prstom, ali danas me jedna stvar nasmejala, jer negde, kako sam ono učena ili vremenom dok sam boravila u Crnoj Gori, kao kad jeli nešto se onako zalete, pa nepromišljeno izgovore, oće jezik pravo, i u tom smislu kao hit izjava današnjeg dana koje bi trebalo da obeleži bar i da nas slatko nasmeje, kako reče Milan Krkobabić vezano za ovu priču oko Beograda na vodi, evo danas se završava i to konačno u Skupštini, onima koji kritikuju Beograd na vodi, krivo je što nisu u timu koji ga gradi. Krupan je to zalogaj, a kad je krupan zalogaj, krupne su i mrve. Pa lepo, pošteno reče čovjek, zna se ko će mrve da skuplja. I u tom smislu, svaka čast na iskrenosti. Dakle, evo, pomalo ćemo o svemu tome, to jest ovim aktuelnim temama. Juče smo načeli samo priču o vodama u Srbiji i šta se sa njima dešava. I voljela bih malo da više obratimo pažnju na to, pošto nekako mi se čini da bi morali da se zapitamo, ako već imamo ljude koji dobijaju lovu za ono što rade ili eventualno neke dilove prave, i ko koliko tu ubira u džepove, kamo domaćin u državi i ko bi trebao da bude onaj gazda koji će da kaže, znate šta, sa ovom kućom se tako ne postupa. Dakle, naše vode više nisu naše, dobar deo njih, a o tome se malo zna. Kažem, jako bi bitna tema, čini mi se da nekako izostaju reakcije, kao i za mnoge stvari koje inače već to zapanje zbog čega reagovanje nema. Sećate se one priče kad je došao Tony Blair, bilo mi je prosto nejasno kako oni koji su oboljeli od raka bar ili decu izgubili nisu istog momenta reagovali, ali eto, nažalost, koji znao, to bi otprilike moglo tako da se svede. Ujedno, da ne zaboravimo one vedre stvari što se današnjeg dana tiče, pošto ovde vidim da, barem na Skype-u, prijavljuje dosta slavljenika, barem kao rođendanaca i eventualno, ne znam šta je kao datum obeležen, ali svakako ja vam želim sve najlepše šta god danas slavili, uvek u krugu porodice i prijatelja, onih koji vam nude iskrenu podršku i iskren osmeh. Darko, dobar dan i tebi. Samo malo da ne propustim, takođe vidim i Nenadu i Sandri i tako dalje. Dobar dan uz Snagu naroda, svakako, eto, jedan od malo iskrenih u Srbiji za sad, Krkobabić, kaže, mrve su krupne, mrvice, mrvice, čudo prave. Skype adresa snaga.naroda 361-5361, pozivni za Beograd 011. Da,
tu jesmo u Srbiji, zemlji čuda. Čini mi se nekako da evo, vidiš, zaboravih malo pre da dostavimo ovde neki tekstovi, da odradimo više neke džinglove, mada evo, dobih obećanja će stići još neki za sam radio. No, malo ajde da popravimo i kvalitet programa, što bi naravno doprinelo i nadam se nekim drugim stvarima. Današnja priča otprilike se svodi na to da ko lud nije, spreman je da poludi kada čuje svakakve vesti što se Srbije tiče. Ono što je zanimljivo jeste da sad vidimo već otvoreno onako frontove, bar što se novina tiče, koje za, a ko je protiv vlasti. Tako da recimo neke novine onako zdušno, kao što je Informer, znači govori o tome u superlativu, jel? A ove druge zdušno navijaju da je sve u kontri. U svakom slučaju zabave ne fali. Ali evo, recimo, Laušević nam se vraća, to je, vidim, tema broj 1 otprilike, snimaće ponovo u Srbiji, drago nam je zbog njega. Naravno, priča oko odgovornosti za pad helikoptera i pogibiju sedmoro ljudi ili šestoro ljudi i jedne bebe, u svakom slučaju gubitak sedam duša, ne jenjava, a negde otprilike danas nas podsjećaju i na onaj zločin iz Male Ivanče koji se desio pre 2 godine, pa evo kako danas žive neke porodice i tako dalje. U svakom slučaju, kažem, zanimljivo je pratiti dešavanja. Lepa vest jeste da, barem meni ovako, kao glavna otprilike stvar gde ne prestaje neko čuđenje, jeste da je greškom Infostana, kaže, obrazac za račun za mart, obrazac za uplatu Crvenom krstu koji dobijate uz Infostan, navodno je greška do štamparije da je ono što je trebalo da ode za narodne kuhinje u tom Crvenom krstu greškom bilo uplaćeno na račun Ane i Vlade Divca. I ja se šokirah, kako može da nastane takva greška. U svakom slučaju je Blic je tu vest objavio. U fondaciji Ane i Vlade Divca nisu odgovorili na pitanje da li je istina da su koristili usluge te štamparije, odnosno iste štamparije koje štampate flajere Crvenog krsta. Ostalo je nejasno kako je moguće da je takva greška nastupila, a mene to nešto podsjeti. Evo, ako danas gledam taj tekst u Blicu, ima tome, pa sigurno više od mesec dana, kada je neko ovde na radiju od naših prijatelja govorio upravo o tome i napomenuo da nisu isti brojevi računa na svim flajerima. I ostaje pitanje, ukoliko je sada uočena ova greška, kako je nazivaju, jer kažu da je ukupno za 3 dana uplaćeno na njihov račun 251.705 dinara za 3 dana, da ne bude greške, ostaje pitanje šta se dešavalo pre toga, da li su se potkradale takve sitne greške. Pa zar nije za čudo? I ko je tu odgovoran? Evo, recimo, to je jedno od pitanja. Ja sad ne znam, je li ima nekog da ne pričam onda mnogo? Dobar dan. Dobar dan, Dušanove. Poštovanje, Dušanove, evo, juče smo bili prekinuti nemilosrdno. Da, više silo. Da. Više silo, danas ćemo pokušati da se izborimo sa njom. Suočili smo sa planetarnim problemima koji, ja razumem, jadni, siroti, napaćeni srpski narod koji želi da nabije glavu u pesak i da ne vidi šta se valja iza brda i da se bavi, mi prosto gutamo spinovanje koje se dešava na sve strane i bavimo se raznim stvarima. A helikopter je, na primer, jedna tragedija, ali nam je pokazao i da je to 50% našeg helikopterskog vazduhoplovstva. Znači, srušilo nam se polovina. Ostao je još jedan helikopter te vrste. Naša srpska vojska, znači, ima još jedan takav helikopter, koji je, kako kažu vrhovnici iz naše vojske, u lošijem stanju od ovoga koji je pao. Ovaj koji je pao je najbolji koji smo imali. Ako sabiramo signale sa svih strana oko nas, dakle na globalnom nivou, približavanje NATO-a, opkoljavanje Rusije, zveckanje oružjem, i u lošem filmu i u dobrem filmu, ako se pokaže u kadru puška, ona će u nekom sledećem trenutku da opali.
Sjedinjene Američke Države i NATO su jako nervozni, znači, jer imaju još 5 minuta nekakve svoje supremacije, neke nadmoći nad svetom, gube tlo pod nogama i postaju sve nervozniji i sve agresivniji. Dakle, da ne širim tu priču, svi mi to znamo. Šta mi preduzimamo, mi, srpski narod, šta mi preduzimamo, u kakvom je stanju teritorijalna odbrana? Koliko helikoptera imamo? Koliko, šta se uopšte dešava na planu odbrane ove zemlje? Zašto mi mislimo da ćemo u sukobu, ako ne pročitamo sve vesti, izuzev toga šta se desilo u Ivanči i Beograd na vodi, ti spinovi naši, eto, mi se bavimo gradnjom Beograda na vodi, imamo jedan helikopter. Yes. Ako sabiramo signale, to je interesantno, znači opkoljavanje Rusije, postavljanje koje kakvog razmišljanja o bombardovanju jelostonskog izazivanja koje kakvih tektonskih stvari, svašta se može desiti, to je očigledno šta se valja iza brda. Mi sve to sabiramo i onda stavimo znak jednakosti i onda se bavimo kulom od, ne mogu da zapamtim nikako, 1800 metara na Ušću. Znači, bit će u Beogradu na vodi 1800 metara. Al Vučić i al onaj drugi i al treći, dakle, prave tu neku džamahiriju, ja nemam pojma šta rade. Slušao sam pre neki dan kako može London. Pa čoveče, London ima ekonomsko zaleđe, te staklene kule je takvo da oni mogu to da glancaju, da prave, da rade šta hoće. London je London. Beograd nije u stanju da ima kanalizaciju. Beograd, mi imamo sasvim drugu situaciju. London nije u situaciji da ima jedan helikopter. Daleko je od toga Velika Britanija ode na Falkland da izvrši intervenciju i niko je ništa ne može. Mi ne možemo da zabranimo, mi ne možemo da sačuvamo našu teritoriju. Mi imamo ponovo, pošto je takav naš geostrateški položaj, takva je sudbina Srba. Dakle, na takvom smo mestu. Opet imamo situaciju biti ili ne biti. Englezi se zezaju sa biti ili ne biti, pravi Šekspir od toga, ne znam nije šta. Jednu komercijalnu predstavu koja vekovima uzima pare. Ali mi imamo biti ili ne biti na našim ovim prostorima, suštinsko biti ili ne biti, gde se plaća po milion ljudi, ne samo milion, nego evo mi smo na ivici naše biološke egzistencije. Šta preduzimamo? Kakva je civilna zaštita? Kakve su sve moguće te službe koje mogu funkcionisati u tim vanrednim situacijama? Ja znam odgovor na to. One su užasne. Sve je to u užasnom stanju. Šta preduzimamo da opstanemo? Govorimo o službama, govorimo o skloništima, govorimo o obučenosti naroda da ponovo ne budemo iznenađeni nečim što kao i Prvi svetski rat, bilo je jasno da će Srbija biti napadnuta. Kakav princip i Vidovdan. I pre toga je bilo jasno. Međutim, mi, kako da kažem, ophrvani grdnim tragedijama koje smo u životu imali, nesvesno reagujemo zabijanjem glave u pesak i onda uvek bivamo iznenađeni i onda plaćamo paklenim žrtvama. Pa o tome se i radi, Dušane, mi imamo upravo taj problem. Evo, ja sam rekla kao citat dana, ali zaista, ovo što je Krkobabić izjavio, je li tako, za Beograd na vodi, kaže, kako je rekao, onima koji kritikuju Beograd na vodi, krivo je što nisu u timu koji ga gradi. Krupan je to zalogaj, a kad je krupan zalogaj, krupne su i mrve. Čovek bi iskren, jel tako? Kako Babić je jasno šta je. Ali o tome se i radi. Što upravo svi koji ovi skupljaju mrve, oni ne vode računa o bezbednosti građana. A sa druge strane, ja sam uverena, a možda grešim, da dobar deo građana Srbije, odnosno Srba, zaista misli da će država da brine o njihovoj bezbednosti. I to što oni prave, ja razumem, to je logika, kako da kažem, Vuček, Čopora, Strvinara, praviti i sa vojnog aspekta, praviti tako jednu fantastičnu metu, ja je ne razumem, i to je u sferi patologije. Gde je bezbednostni, evo sad mi to prvi put pada na pamet, zato što smo, eto sad to pomenuli. Jedan bezbednosni ili bezbednostni aspekt toga. Ti koncentrišeš tu, ne znam, nije i kapital i intelektualnu elitu, svi će se oni nabiti tu nekakve kancelarije i svi su na jednom mestu i ne treba mnogo bombi da se to uništi. Srbija treba da radi strateški na razuđenosti, znači mora Čačak i ne znam nije tamo neko drugo mesto, mora da bude podjednako, to sam juče baš počeo da pričam pa nas je prekinula viša sila.
mora da bude podjednako privlačno za život, a ne da bude, tokovi budu samo prema Beogradu na vodi. Udavit ćemo se, to je sasvim sigurno. Već je Beograd jedno tri puta, po mojoj proceni, veći nego što treba da bude, a nije u stanju da sam sebe održava i izdržava. Ne može, i još jedna stvar. A ne može više ni Srbija što se toga tiče, ako ćemo pošteno, jer u Srbiji, Srbija je pust. Izgomilavamo se, nagomilavamo se na jedno mesto kao ovce u jednu metu. Mm-hmm. Dakle, bit ćemo, kako da kažem, jedna vrlo ekonomična sa aspekta NATO-a, jedna je vrlo isplativa, kako da kažem, meta, jer će sa vrlo malo eksploziva sve to biti uništeno. Jer ćemo svi biti na Terazijama. Logika kaže, nemojte Srbi da budete na Terazijama. Dosta Terazija, manite se Terazija, razvijajte svoj Zaječar i ostala mesta po Srbiji. Eto, ja bih da potegnem tu u tom spinu i u tom ludilu. Dakle, Beograd na vodi biće sagrađen za godinu dana, za 15 minuta, koliko sutra, što rekao Mrkonjić, pa smo sada već videli da gospodar Vučić to pomera na 15 godina, na ne znam koliko godina. To je jedna žvaka za ludaka. Dakle, mi ćemo se baviti Beogradom na vodi, a imamo jedan helikopter. I imamo rasturenu vojsku. I sada smo videli koji su to tipovi koji upravljaju vojskom, od ministra, pa od predsednika vlade, ministra i ne znam nija šta. Potpuno jedna razbijena. Zamislimo situaciju da nas napadne, na primer, vojska Albanije. Združena vojska, naravno, Albanije i Kosova, naravno, na to mislim. A mi nemamo šanse. Mi nemamo mladih koliko oni imaju. Mi nemamo šanse i ništa ne preduzimamo povodom toga. Gradimo Beograd na vodi. Jasno. To je potpuno jedna, što rekao onaj dal Amerikanac, da li onaj Devenport, kad je rekao da smo šizofreni, ne znam, srce ovamo, on je dobro konstatovao to. Mi zaista nismo u stanju da identifikujemo, da se kao prvo orijentišemo u vremenu. Da vidimo koje opasnosti, koji problemi postoje. Pre svega postoje egzistencijalne opasnosti. I Srbi, ako pobegnu svi u Nemačku i ne znam nija gde, neće biti tamo sigurniji. Ja ne znam kako mogu naći sigurnost tamo u zemljama koje su takođe meta nečega. Mi moramo svoju kuću da obezbedimo ovde. Pa makar rupe da kopamo, ne znam nije, od 10 metara, jer bit ćemo vrlo bezbedni u tim rupama. Relativno bezbedni. Ali to neko treba da organizuje to. Da. Treba neko da... A sigurno to ne možemo da očekujemo od ovih kojima je očigledno to poslednja stavka. Pa da obrazuje narod, odnosno ne da obrazuje, pošto narod više ne zna šta to znači, da edukuje narod. Ovaj narod, šta će da radi jednog dana kad krenu sirene, da zavijaju one sirene koje su pokvarene i ne znam ništa. Kako ćemo uopšte da... Ja ne znam, mislim... Da li ćemo opet biti na nivou, ne znam, Karađorđa i šta je znam, ajde da sečemo trešnju i da pravimo trešnje top. Samoorganizovanje naroda, pa izginemo dok se samoorganizujete. Mislim, zvecka sa oružjem na sve strane. Opasnost je ogromna, mi se bavimo tornjem od 800 metara i ne znam, nija Abu Dhabi u Beogradu ili već kako beže. Eto, to ja sam šokiran, da. Mislim, nesposobnošću naše takozvane političke elite da prepoznaje vreme u kome živi, opasnosti koje postoje, a tu da umetnem, eto tako kao jednu natalitet, mogućnost, borbu s natalitetom da opstanemo i ko zna šta nas sve čeka, mislim, eto, opasnosti su ogromne, eto, to je poenta, mislim, ovoga što sam govorio. Jasno. Poenta ni manje ni više nego taj glupi rat, eto, tri slova samo. Da, da, koji je očigledno kuca onako, ne kuca, nego očkrinuo rat. Da. Na sve strane čujemo zveckanje, preko Atlantika šalju Abramse one u Litvaniju, Estoniju i ne znam, ja tamo puni tenkova, gore severni polo se vrlo militarizuo, krcato oružje na sve strane, sve je a mi na brisanom prostoru usmereni smo na celodnevnu skupštinsku raspravu gde će Toranj da bude, gde će da... Na sujetu jednog političara, da li će se to zvati, ne znam, Aleksandro Polis ili ne znam ja šta, mislim, ono, potpuno kao da su nam lideri, kao da su izmešteni iz Laze Lazarevića, s tim što ne želim nikako da uvredim ljude u Lazi. Ti ljudi jeste... Srbija nema štete. Da, učenika... jasno je ko tamo boravi, tako je. Da, eto, toliko od...
Hvala Dušane. Hvala vam. Evo, nismo bili prekinuti ovog puta sa srećom i nadam se da će streamovi ostati da rade kako treba, pošto ovih dana rešavalo upravo situacija da vrlo često pucaju. Evo, Dušan, o tome što govori, situacija vrlo ozbiljna, čini se nikad ozbiljnija, ali kao vest prolazi da ćemo svi biti digitalizovani do 17. juna. To je valjda suštinska priča, jer ako ostanu bez televizije, kako će ljudima objašnjavati da dobro žive? Dobar dan. Dobar dan. Poštovanje, Slavice. Hvala, ja ću kratko samo. Slažem se uglavnom sa Duletom, ali ja mislim da bismo mi bili bolji od Londona, da nismo imali političara koji su nas stalno pljačkali i omogućavali i drugima, nekima njihovim da nas pljačkali. Evo danas moj komšija koji je vratio struju na nulu, još nije bio čovjek tu, u inostranstvu je, i došao mu obračun 2006. Uopšte nije koristio. Pa, nema... Meni isto dolaze visoke računi koji ja... Ma, to je, ima tamo, ja sam o tome već govorila, šta sve mi plaćamo, što ne potrošimo, otprilike za jedan stan, ajde kažem, prosečne kvadrature od nekih 50-60 kvadrata, ukoliko ne boravite u njemu čitavih mesec dana, platit ćete sigurno sve ukupno, da li struju, telefon, infostan i sve ostalo, negde izađe oko 5-6 hiljada dinara. Tako da, barem što se Beograda tiče, možda po drugim gradovima nešto malo manje, ali imate vi troškove, pošto oni naplaćaju svašta nešto. Otprilike vazduh koji u tom stanu... Ne, frontalno nas pljačkaju, jednostavno gospodin premijer nema osjećaj za nemati. Ne bi ko čovjek da uzima pare radio na radio, svira ovomu radio i uzima i dalje od nas, nastavili su, ima sami sebi dao pravo da može, mi smo izgledali narod za njega otirati. I smenam se, jednostavno primećujem, ja to osjećam, ne znam da li drugi. I ne mogu da ga vidim, ali ga kad priča, ja imam usta stalno da ima, da imam osjećaj da on hoće prasne u smeh. Pa svi oni dobro se zezaju. I verujte mi da, mislim, jednostavno, znate, ako neko nema osjećaj, ima sve, ima koliko hoće, novca, nezarađenog po meni, u celog života onda, to je strašno. On nema, ljudi ima koji stvarno nemaju nikakva primanja. Nego, recimo, ako pogotovo ko radi, oni su i njive uništili, i stoku, i sve živo. Uostalom i da ima i svinju, on ne može sve jednu svinju da proda i da plaća, ne znam koju, dažbinu i ostalo. Mislim, ne podnošljivo, ja ne znam kako će ovo se završi i šta, ali nisam ni za to da ginemo, ono, da odemo na njihove cevi, mislim, šta. A mora nešto da se uradi, ja bih volao da se uradi celokupnog narodu u interesu, da jednostavno odahnemo malo. I mnogo veliki pritisak. Tako da je strašno. Ne znam da li ima neko da se nekako dogovorimo narod između sebe, inače da možemo nekako da kažemo dosta, više ne možemo da izdržimo. Upravo tako, ne izdržimo postoje. Jasno, zahvaljujem vam se, Slavice. Hvala. Svako dobro. Da, jedna od dobrih, da kažem, budalaština koju sam imala prilike jutro da čujem, jer prosto više pokušavam sve vreme da biram neke reči otprilike, kako ću nešto to da predočim, ali onda budem toliko iziritirana nekakvim izjavama da ne mogu da ih svedem u neku drugu kategoriju. I nadam se da se neće uvrediti oni koji se budu osetili prozvanima, ali prosto neka promisle pre nego što progovore i to im je obaveza i odgovornost. Pa između ostalog, jutros čuh kako je ministar Verbić poručio profesorima u štrajku da onaj novac koji im je umanjio od plate za ovo što štrajkuju će im biti nadoknađen kada oni budu nadoknadili te časove. Znači, ljudi su u štrajku i kažnjeni su što štrajkuju. To je jedan od apsurda koji je evidentno prisutan. Ali kao što malo prepomenuh, znači 17. juna će se završiti ova priča oko analogne mreže u Srbiji, prelazimo na digitalnu, upućuju, barem po medijima, nemojte se brinuti, uređaja, set-top boksova ima dovoljno, redovi su ogromni, svi čekaju za to, tako da i dalje nastavljamo tu igranku zvanu televizija. Dobar dan. Dobar dan, Dragana.
Zoran iz Toplice. Poštovanje, Zorane. Isto, evo, malo da samo prokomentarišem nesretni Beograd na vodi. Naš dragi Vajar je u velikoj meri u pravu, osim samo jednoj stvari, to korišćenje prvog lica množine nije primereno stvarnom stanju u ime naroda, jel? Jesmo mi odgovorni, svakako, kao naroda, mogu ludaci da se žiljavaju takvim idiotskim idejama, ne mogu to drugčije da nazovem, jer u situaciji da je najviše Bane u pravu je činjenica da je to pravljenje nekih glamuroznih tornjeva i te staklarije odvratne. U Beogradu već su upotrebili izraz Manhattan, ne znam, beogradski Manhattan, ne znam se da li da čovjek plače ili da se smeje. To je u stvari zabijanje, rekao sam to i sinoć, noža u leđa Srbiji. Jer dalje razvijanje Beograda na tim lažnim glamoroznim osnovama, Velegrad, mesto zabave i tako dalje, direktno ubijanje Srbije, to je svakom normalnom čovjeku jasno. Znači, sve i da postoje pare za to, ja se bojim da možda čuče negde u nekoj poganoj nakani i jednome nepočinstvu koje se možda sastoji u stupanju plodnih ranica, Arapima, vi sad ajde investirajte u Beograda, naše će devojčice da vas obslužuju i tako dalje, svašta čovjeku padne na pamet. Znači, ideja je nebulozna, idiotska, u trenucima kad se događa to što se događa, kada se hiljade tona srpskog krompira, je to najbanalniju stvar da pomenem, ako je najbanalnija, baca, a mi za to vreme jedemo industrijski, kažu belgijski, nemački, to je stvarno strašno. Pa oni, ne želim da budem drastičan, ali nema kazne koju nisu služili da budu kažnjeni. A o lupetanju raznih idiotluka s njihove strane, pa to je prosto počeo od onog Babića nesretnog. Pa onda ovoga čujem da iz G17, onda mi je sve jasno, ovog ministra financija, koji kaže taj projekat izbacuje Beograd, Dragana, molim te, u drugu orbitu. Pazi, u drugu orbitu stambenog i poslovnog prostora. Znači, ova orbita je prevaziđena, cvetaju ruže, jedemo odličan ivanjički krompir, sve smo te probleme rešili, vojsku smo naoružali, stavili na srpske granice, sprečit ćemo egzodus sa Brezovice koji se ponavlja, pomalja. Nahranit ćemo sve gladne i bespravljene. I sada idemo u drugu orbitu poslovnu i stambenu. Što me podsjeća, otprilike, mislim da i Ameri prodaju neke placeve na Mesecu, tako da, ili Marsu. Pa mislim da, šta da ne. Za to vreme, takođe, ajde, ide sve drugo u redu. Znaš, jedan sam postupak, ne da je idiotski, ne da je nedemokratski, on je osiono diktatorski jedan postupak, gde se mišljenje tih arhitekata naših da ima stvarno i uglednih ljudi koji su stvarali po svetu, je li tako? Kako da ne? To se kači mačku rep. Evo ja sam jutro, bravo, evo jutro sam slušala ovog Dušana Vujovića, ministra financije. A evo njemu pričam. Pa, kažem, jutro kad je govorio o tome da, jeste ga slušali možda na Pinku, Zoran? Nisam ga slušao, čitam, ja nemam. Ne, jutro se on gostovao na Pinku i baš, eto, pošto sam imala prilike da vidim, čovek izjavi mrtav hladan, kako, eto, mi smo nekad bili prvaci, barem što se tiče tih projekata po svetu, širom sveta, kaže, pogotovo građevinska struka, ali kaže to je bilo pre 30 godina, umeđu vremenu kaže eto ti ljudi su otišli iz zemlje trbukom za kruhom i više toga nemamo, mrtav hladan čovjek to izjavi. Samo nije sramota, to je zaista ovaj. A on će nastojati, jel, da to povrati i tako dalje. Eto, tehnologija je napredovala, sve je napredovala, mi smo nazadovali, tako da, eto, ubedi nas u dve reči da... A on kao činovnik MMF-a, on je specijalno napredovao sa onom glupavom facom i sa tim beskrajnim lupetanjem, razumete? Pa samo se treba setiti ko je gradonačelnik te sramne grupe. Ako je tačna informacija, čujem da je on jedan od G17 plus plusovac, ali tako? Pa znam da je bio na Berkliju, znam da je radio u Vašingtonu. Znači, oni, njihov teror nad nesretnom Srbijom započe onom legendarnom budalaštinom, tako bih je nazvao, gospodina Labusa, koji se sad pravi nevešt. On je prvi. Šta je rekao? Nama ne treba proizvodnja, bavit ćemo se uslugama. Sad se ispostavlja da i tu postoji izuzetak. Telekom nije proizvodna firma, on se upravo bavi uslugama, ali je mnogo rentabilan, pa ide zato da ga prodamo. Oni su strahota Srbije, elementarna nepogoda. Počeo od mlađe Labusa, onog Anđelkovića i svih tih prevaranata i lažova belosvetskih, to je zaista, šta bi čovjek rekao?
Znači, moramo nekako javno, moraju se arhitekte podržati, moraju se neke mere građanske neposlušnosti uvesti, to je očigledno, jer ovo ničemu ne vodi. Bolesnik, ozbiljan bolesnik je zaista na čelu Srbije. Usisivač jeste pogodio dijagnozu, samo pacijent nije srpski narod, nego oni koji ga vode, zahvaljujući barabama poput usisivača i njegovih naredbodavaca iz Vašingtona. Eto, toliko. Nadam se da ćemo nešto da učinimo. Takođe, hvala Zorane. Da, evo, nešto sam razmišljala, pošto je očigledno to glavna tema, evo danas, ali tako, donose taj lek specijalis, mislim da rekuše danas završna reč u Skupštini. Prosto sam razmišljala, pored struke, naravno, koja bi trebala da se ipak pomalo sasluša, da li se uopšte pitao neko od Beograđana da li vi hoćete takav jedan modern oblik građevina ovde u Beogradu i da li postoji neki parametar autentičnosti grada u smislu očuvanja kulturološkog. Mislim, mi smo imali sve ove godine, a to je jedan od apsurda, problem da se samo okreće i srede fasade po Beogradu i da taj Beograd zaista postane Beograd, što mu ime govori. Sve fasade su ruinirane, oštećene, onako, vidi se da su to nekad bile lepe građevine, barem što se starog Beograda tiče. Nažalost, one su sve, samo više nisu lepe. Mislim da je jedino što se održava, i to je isto jedan od apsurda, kad prođete recimo Knez Mihajlovom ulicom, tu ćete videti da je nešto u samoj ulici, kao koliko toliko na oko, ono, da se vidi. Međutim, zađete već sa strane u uličice, vidjet ćete ruinirane zgrade, odnosno fasade. Pa eto, nisu mogli da se dogovore da bar to urade, pa onda da pitaju Beograđane za autentičnost građevina, šta je to primereno u Beogradu, pa onda recimo da malo poguraju onaj projekat čuveni Velje Ilića Srpska kuća. Šta bi sa tim? Znači, nikad se ništa nije završilo, samo pričaju, nikoga ne pitaju i očigledno, evo, imamo, kažem, igranku bez prestanka, kao i danas u Skupštini. Dobar dan. Zdravo, Miladin. Kako je, druže? Evo. Znači, Krkobabić je potvrdio tezu da Beograd na vodi, da je projekat Beograd na vodi projekat grupe kriminalaca. Jasno, pa kaže da oni, kaže, krupne su i mrve, reče čovek, i osta živ. Da. Da. Šteta što nemamo mi predstavnika naše komunističke partije u parlamentu, pa da kaže slobodno pravite, na tome će se vioriti crvena zastava. Kako vi komunisti rešavate stvari, to je čudno. Na tom tornju će se vioriti crvena zastava, kao na bioskopu Zvezda što se zaviorila, koji je oslobođen. E tako i na tom tornju, a srećne dobitnike lutrije koji žive u tornju, u pižamama, napolje, u kamion, pa na radnu akciju. Ove što su srećno dobili, izvukli loz, srećni dobitnici. To pravo ide na radove, pravi se nasipi, Srbija je ugrožena od poplava, pošto nemamo para, jadna smo i socijalistička zemlja, ponovo onda moraju lopata da radi, ne može velika mehanizacija iz Nemačke da dođe, nego mora ručno. Srećni dobitnici iz Beograda na vodi bi se time bavili. A u Beogradu na vodi bi napili vrtiće, škole, razne ustanove. Samo što vrtiće i škole treba napuniti decom koji ih ponestaje. Pa naravno, zato što biće manje slobode, ali će biti više pravde. Biće više pravde. A pravda sa mnogo slobode, sad dalje ta sloboda na papiru, ili samo je isključivo na papiru. Ostavljam većim filozofima od mene da o tome razgovaramo. To se zove iluzija slobode, to su različite stvari. Ali pravda ne može da bude iluzija. Pravda ili ima ili nema. Pa, evo, oni napravili i to iluzijom, pošto je ima za privilegovane, a nema je za narod. To ne može nikako. A inače, druga varijanta, ako se ne zaviori crvena zastava na tornju, druga varijanta je da bude oko Beograda na vodi, oko tornja, jedan zid
ko do pola tornja, probijen koridor do Dedinja, isto zid, a ostalo rokaju nas iz helikoptera. E, a Miladine... Helikopterima, onim mrežama, kao onim naučno-fantastičnim filmovima. Ko je sad predsednik komunističke partije? Mislim, je li Drugi Joška posta... Broz. A i da, a Joška Broz. A šta, kako gledate na Vulina? Kao otpadnika? Pa naravno, kao na prevaranta. Aha. Kao na prevaranta. Dobro. Pa, a to što je on nekada bio komunista u mladosti, to nema nikakve veze sa tim. On je vremenom postao prevarant, ušao ove kombinacije još od Julaja, još u vreme Jula. Kad je ovaj, gospođa Mira, namerno kažem gospođa, gospođa Mira Marković ovaj, napravila njenu partiju. Koja je krenula da stvara novu srbijansku buržoaziju. Znaš li koliko mene smeta što govoriš srbijansku? Pa ti, jesi li ti pripadnik ovog naroda ili ne? Cela ta ekipa, to je julovska ekipa. Odgovori mi na pitanje, jesi ti pripadnik srpskog naroda ili ne? Ja sam Srbin. Pa kako srbijanska, zar nije srpska? Što koristiš terminologiju koja nas zavađa? Srbijanska? To je teritorijalna odrednica. Ne, to je komunistička priča, bre, to je podela koja ne postoji. Ma to je teritorijalna odrednica, ako ja hoću da kažem, recimo, Beograd je srbijanski... A kako to samo Srbija ima teritorijalnu odrednicu, zašto nemaju neke druge zemlje, moj prijatelj? Ja kad kažem, recimo, Beograd je sremski i srbijanski grad. Ja ne kažem, Beograd je vojvođanski i srpski grad, nego kažem, Beograd je sremski i srbijanski grad. Dobro. A čiji je Zagreb grad? Hrvatski. Pa što nije neka druga odrednica za Hrvata nego Hrvatska? Pa imaju oni svoje odrednice tamo i tekako ovaj, koje ja više i ne pamti niti znam. Kako ti imaš da kažeš? Pa nema veze što ne znaš. Oni znaju ko je Zagorac, ko je Hercegovac, to je velika razlika. Pa vidi, znam i ja ko je Šumadinac, ko je Lala, ko je, vrate, Bekrija. Pa oni znaju koji iz njihove Herceg Bosne i koji iz Dalmacije i koji je Zagorac, oni se prepoznaju i ko je Purger. Znam i ja ko je. I Vojvođanin, i Lala, i Šumadinac. Šta je nacija? Ko je izmislio naciju? U ime, to je napravljeno, izmislili su francuski intelektualci posle Napoleonovih ratova. Kako si mi zapenio? Malo li te čačem, odmah počneš da vičeš. Ne, ja ne vičem ja su toga, nego ja kad tako ovaj, pričam o politici, ja se zderem. Znam. Vinjam se, samo me ti opomeni. Elem, ko je napravio, ko je izmislio ratova? Pa ne čuješ me, brate, kaže, opomeni me. Ko je izmislio ratova, pitan te. Ko je izmislio naciju? Evo kaži. Izmislili su francuski intelektualci posle Napoleonovi. A jesmo li mi nacije ili smo mi srpski narod? Napoleonovi, narod je druga stvar, ali naciju, kao podržavlje narod, to je izmislila, zaboravila se marksizam, učili smo to. Ko? Marksizam sam, nesrećna, poslednja generacija marksizma, morala sam da učim na pamet čoveče. Nije se učilo sam, pa da to nisi zapamtila, nisi volila to, nego samo se učila na pamet za ocenu, ali nisi... Tako je, da učim glupe floskule neke koje nemaju smisla sa životom koji živim. Pa dobro, nisi učila da stvarno naučiš, nego si učila samo da bi dobila ocenu. E, i sve petici imala, vero, ovo ime. Pa dobro, nema to veze. Ali nisi nam zaopravstila suštinu. Naciju su izmislili francuski intelektualci posle Napoleonovih ratova kao spoj apstraktnog i konkretnog. Konkretno je... Još pamtiš te definicije. Da. I ja sam imao peticu. Bravo. Iz marksizma. A nisi samo u predmetu marksizma se nije učilo samo o marksizmu, nego je bilo tu i bilo je tu istorija politike i sociologije, dosta stvari, stvarno zanimljivih. To je svaka čast Šumaru koji je napravio to uspešno obrazovanje. A realno, kad si učio, evo sad postavljam jedno... Ja sam plakao kad je umro. A čekaj, dobro, ali evo jedno pitanje za tebe, s obzirom da sam ja ta poslednja generacija koja je imala marksizam u školi, pa ti, bok, ti ne daš mi da završi. Nacija je podržavljen narod. Znači, kako se zove, to je... A sad, abstrakcija je ono, mentalitet, ne znam, nacionalne vrednosti, nacionalni romantizam, to je sve izmišljeno tada. Boga nema, naravno, sve je jasno. Ali i pravi nacionalisti su bili Đura Jakšić, Stevan Sremac, ta ekipa koja je došla iz Austro-Ugarske ovde
I ovde je, na primjer, Đure Aksić prebijen od strane žandara i od toga je umro. Joj, ne mogu. E, znaš šta, nemoj da se ljutiš, ali to kako smo živjeli u nekom vremenu i učili nekakve gluposti, da sad ponovo da islušam, ma ne mogu stvarno da slušam opet iste priče. Htjela da te pitam nešto. Da. Dakle, kad si učio marksizam u školi i učio sve te, a živeo u Beogradu, recimo, ili u Srbiji, da li se to što si učio poklapalo s onim što si živeo? Da li se poklapalo? Uh-huh. U velikoj meri da. Blago tebi. U velikoj meri da. Blago tebi, mene to vreme nije zaključeno. Jer, nazvo čega, evo uporedi sada, čije vreme i ono vreme. Ko je bliže tom idealu o kome smo učili? Ko je bliže? Šta je bliže? Ne ono znam, i onda mi je sve bilo sumanuto, nije imalo veze s onim što piše. Socijalizam je okrenut tako prema pojedincu, prema malom čoveku. A kapitalizam je okrenut prema pravljanju kapitala i profita. Joj, učili smo to. I kad platiš porez državi, ti završio, a postoji Weberova etika koja hoće da nam nametne naš bog sunca, koja kaže da bogati pojedinac, eto, treba nekad i nešto i da da za zajednicu. U suština je ta. Mm-hmm. On se obogatio, neki Carnegie ili neki veliki Morgan ili šta ja znam, i on sad da se napravi u Njujorku veliki muzej. Mm-hmm. To je njegova zadužbina. I on se odužio. Dobro. To je ideologija ta što hoće da nam nametne naš premijer. A socijalizam je okrenut baš prema narodu. On je okrenut prema širokim slojima. Jer nije svako... A ne, izvini, nismo pričali o socijalizmu, pričali smo o komunizmu. Ne može bude svako... Ti reče da si komunista, ne socijalista. Da ti kažem jednu stvar. Svaki socijalista mora da bude i komunista per se. Kako bi ti se uvredili neki socijalisti širom Evrope da si im to rekao. Pa to je sad što ima neki što kažu, eto, mi nismo komunisti, mi smo nacionalsocijalisti i šta ja znam. Ima to. Sve postoji i našta... Pa velika je razlika. Pa ja ti kažem da nisi dobro učila marksističku dijalektiku. Aj neka budu da nisi. U svakom društvu je moguće drveno gvožđe. Evo, je li moguće kineski komunistički kapitalizam? Moguće. On se pokazao moguće. Dok neće da traje, ne znamo, ali on je moguće. Da je neko rekao to pre recimo 50 godina, da će da budu bogati kineski preduzetnici, da će spartiti svetom i da kupuju nekretnine, da otkupuju zemljišta, ovo ono. Smejali biti se. Joj, dobro, nije mi tema, svakako. Zar nije tako? Evo, sve ti potvrđujem. Jedina oaza koja je u Beogradu oslobođena, to su oslobodili mladi levičari Bioskop Zvezda. Mm-hmm, i ovi nisu smeli da pošalju nikakvu policiju na to. Jer bi znali da bi planulo. Mm-hmm. Ne mislim Bioskop Zvezda, nego Omladina. Da bi se taj pokret uvećao. Dobro. Pozdravljam ti. Do danas. Ćao. Ćao. Malo me poremetio s teme, ali mogu da se vratim na ono što je možda ključno da pomenem za one koji slušaju ovaj radio, a ne prate ove druge medije, što bi rekli, nemaju utrobu za to. Za poplavljene krajeve, samo jedna napomena, vodite računa, znači da sačekate da se pojavi inspekcija koja će utvrditi, odnosno iskontrolisati sve ono što dolazi sa poplavljenog područja, oprez prosto što se tiče useva, na to mislim, čisto kao napomena za ugrožena područja. Dakle, poruke koje nisam, evo, stigla čitam, zanemarila sam ih malo, Marko je ovu, kaže, u lepši dan, izvolite, kaže, pažljivo slušamo. Zorane, kako si rekao, plate se umanjuju za onaj deo koji... E, bravo, vidiš, isto, pomenula sam to. Plate se umanjuju za onaj deo koji nastavnici nisu radili. Neki su u štrajku radili, a neki nisu. Naravno da će biti umanjene plate. Kada vidimo da su časovi nadoknađeni, tada će biti isplaćen taj deo novca, rekao Verbić za Radio Televiziju Srbije.
Nadam se da ovaj Štreber Verbić zna šta je to logika. Po nekoj logici ni ministar prosvete ne bi trebalo da prima platu dok god mu štrajkuju prosvetni radnici, a možda je Kirby na njega mislio nomad. I kad pomenu Kirbija, ne mogu da ne primetim da je svakodnevno prisutan na RTS-u, što u stvari već, ajde, za one koji nisu do sad možda to uviđali, barem prateći tu televiziju, mogli bi da kažu, e, znaš šta će meni ovaj Amer svaki dan na TV-u, znači definitivno smo okupirana zemlja. Nenad kaže, šta će biti sa tornjem kad opet po navici bombarduju Beograd, koliko je opasnost od njegovog rušenja? Vidi, dobro pitanje. Milivoje kaže, poštovanje Dragane, evo, ovo je stvarno opušteno razgovor sa Miladinom. Čovek je legenda u svom razmišljenju i doslednosti. Pozdravljam ga ovom prilikom, iako nisam komunista i istomišljenik. Evo, ja zato volim da pričam s njim. Mi imamo potpuno suprotne stavove i razmišljenja, ali doslednost je prava stvar. Sjeniša kaže, svaki čas kako izdržavaš ovaj nametnuti kurs o marksizmu, ali stvarno. E, zahvaljujem ti se, pa dobro, bilo je toga u školi. Aha, evo, Vladimir kaže, umesto Miladina se vrati Bork, sve je oprošteno. I Goran kaže, komunisti nikada nisu imali poverenje u socijaliste, jer su ih smatrali prevrtljivima i kolaborantima. Kada vidite današnje socijaliste u Evropi, komunci su bili u pravu. Socijalisti su bili glavni propagatori bombardovanja Srbije. To je odgovor tovarišu Miladinu. E, jedna od stvari koja takođe ovako promiče negde, i to mi je negde možda i najzanimljivija stvar kad otvorite naše dnevne novine, ono što sigurno nećete videti kao udarne vesti, a koje se tiču baš isključivo preživljavanja, to ćete videti u onim malim, uokvirenim, onako sa strane negde, što obično ljudi preskuče. Dakle, jedno od protesta, sindikati Paraćinske staklare danas su najavili da će po autoputu razbiti 1.000.000 tona stakla ukoliko vlada i Aleksandar Vučić ne reaguju na zahtev da reše probleme na relaciji Srbija-Gas-Staklara. Sa druge strane, Šabić upozorava vladu da poštuje poslovnik, ponovo se oglašava. Reče čovek da posebno u oblasti, kaže, pošto je poslovnik zaštite podataka ličnosti, Šabić u pismu vladi ukazao na nužnu potrebu da on obezbedi doslednu primjenu sobstvenog poslovnika u postupku priprema zakona i upozorio na negativne posledice nepoštovanja tog akta u nadležnostima poverenika, posebno o zaštiti podataka o ličnosti. E, sad tu se otvara pitanje. Ono drugo, ukoliko je zaštita podataka ličnosti, da nam definitivno objasne, barem što se toga tiče na RTS-u, ko je to službeno ovlašćeno lice u Srbiji ima pravo da dolazi do tih podataka, pošto očigledno u Srbiji svi jesu ovlašćeni da kontrolišu. I kao vest koja prolazi danas, da će srpski Fiat bez carine u Rusiju, sećate se, kad je bio Putin, da, komentarisali smo i to. Kratka pauza, vraćamo se brzo. Skype adresa snaga.naroda 361-5361, pozivni za Beograd 011. Dakle, da nastavim dalje. Zoki mi je rekao ovako, molim sve slušalce i slušalice da ne vređaju, a to važi i za Draganu, našeg srpskog premijera Kirbija. Evo, prihvatam kao sugestiju. Pozdravljam Živka, koji se upravo priključio na naš Skype. Dobrodošao među narod ili snagu naroda, barem što se ovog tipa komunikacije tiče. Dakle, Đorđe kaže, kad se projekat Beograd na vodi realizuje, Siniša Mali biće veliki, imaće vremena da poraste, pozdrav svima. Da, možda izmisle nekakve eliksire u smislu nedostatka visine, pa će i tu nadoknaditi svakako. Pa napreduje sve. Nego, kad već govorimo, znači pominje se taj Beograd na vodi, gde se Beograđani nisu pitali o tome da li žele ili ne žele da zadrže autentičnu sliku svog grada, šta bi to trebalo da i kako, ako se već nešto radi u gradu, kako bi to trebalo da izgleda i koliko to ima smisla.
barem za one ljude koji tu žive. Sa druge strane, jedna stvar na kojoj, ovako, pošto sam ukapirala da negde, ukoliko ne budemo bili mediji tipa senzacije kao što su ostali, otprilike jedna vest se vrti od 1 do 3 dana i onda negde pada u vodu i to se zaboravlja i o tome se više nikada ne govori. Ja bih voljela da ostanemo, barem mi, negde otprilike dosledni, da uvek insistiramo na nekim stvarima, ne bismo li barem kroz to insistiranje i neku buku i priču naterali neke da odrade svoj deo posla. Pa recimo, ovde često govorimo o komunalnoj policiji i Apexu, zar ste mislili da ću preskočiti da ih pomenem danas, ali nekako mi se čini da je značajno govoriti o svim tim nepravilnostima. Jutros najavljuju nekakve izmene u gradskom saobraćajnom prevozu. Ono što je značajno, ja sam se čudila, stvarno, nisam, evo, viđala sam te sa papirićima po autobusu kako sede i uporno zapisuju nešto od stanice do stanice i nisam znala u stvari da su to ti takozvani brojači putnika koji su bili u autobusu, ne bili, za Boga, poboljšali cirkulaciju saobraćaja ili već protok saobraćaja, kako god. Podsećam vas, 4. maj je dan bojkota, kada bismo, to bar u Beogradu, trebali da pokažemo solidarnost na delu i da kažemo, e, znate šta, prijatelji, to baš ne može tako kako ste vi zamislili. E, sa druge strane, evo, Zoran je na Skype-u, zamolit ću ga samo sekund da bude tu i da pričeka, samo dok podsjetim ljude na nešto. Sećate se onog posta ili prepiske Jelene Marković, šefa kabineta Tasovca, kada je bilo reči o njihovom odlasku na Debeše Tajland ili šta li, pa kad je napisala to što je napisala, ja sam ovde pročitala i nikakvu reakciju nismo dobili i ne znamo šta se sa tim dešava. Za one koji možda nisu ispratili priču, ako ih ima takvih koji slušaju ovaj radio, podsjetit ću vas, njeno obraćanje, odnosno odgovor nekome koji glasi, ovo je već lično, kako se usuđujete vi kmetovi da nas proispitujete dok uživamo? Šta vas briga, da li je iz budžeta ili ne, vi onako nemate dinara da date za državnu kasu zato što ste bedni. Vi ste zakržljali i nesnalažljivi i vašu ljubomoru i komplekse lečite preko ovih patriotskih sajtova J veliko. Ha, ha, jadnici, ako to hoćete da čujete, evo vam, boli nas uvo za vašu gladnu decu i za vašu pravdu. Jel se patriotizam jede? Da li možda plaća račune? Ne. E pa onda što se javljate, ako nam možete nešto, vi tu radite. Ajde da vas vidimo. Briga mačke, šta miševi o njima pričaju? Ovo je novo doba, liberalno doba, gde opstaju samo najsnalažljiviji. Mi smo to i SNS stranka nam je omogućila da pokažemo šta umemo. Živeo Vučić, dole sa velikosrpskim nacionalizmom i fašizmom. I vezano za to, naravno, insistiram da ne zaboravimo šta je ona uradila i da pitamo kakvu reakciju imamo iz kabineta Ivana Tasovca, odnosno da li Jelena Marković je dala bilo kakvu izjavu povodom toga, da li ona to demantovala, odnosno kako bi objasnila građanima Srbije, pošto, ako se ne varam, kao šef kabineta jednog ministra iz budžeta prima platu, da objasni ko puni taj budžet ako to ne pune ovi gladni građani i s koje pozicije ona može da vređa i da, recimo, srpski narod, odnosno patriote u Srbiji nazivaš fašistima. Recimo, to je otprilike nešto što bi trebalo definitivno negde da kažemo dosta je bilo i da takvi ljudi sankcionišemo i ispratimo barem sa jasli ovih budžetskih. Zoran je na Skype-u, samo da me Vedran konstatuje Skype, hvala. Zorane, dobar dan. Dobar dan, Dragana, dobar dan tebi, dobar dan svim slušalcima Radija Snage Naroda. Ja sam se juče javio, sećaš se, i posle mene se javio neko da to neko moje izlaganje prokomentariše time šta će nam saveti, kao sediti tamo u Švedskoj gde si već, a mi ćemo sami kako znamo i umemo. Ja, šta znam,
ne mogu ja da, ima i takvih ljudi, ima ljudi koji ne prihvataju nikakav savjet. Ja sam evo baš na Facebooku izbacio juče jednu sličicu, sličicu sa natpisom. Na njoj piše: mi smo genijalan narod, ne čitamo uputstva da vidimo šta da radimo, nego da vidimo gde smo se zajebali. Znači, nešto napraviš, instaliraš i tek kad vidiš da to ne funkcioniše onako kako si ti zamislio, onda otvaraš uputstvo i da vidiš gde si u stvari to pogrešio. Mm-hmm. Ja apelujem na to da se ugledamo na neke koji su uspešniji od nas i da nečije iskustva koja su već države koje su prošle neke situacije i njihova iskustva upotrebimo na našu situaciju. Normalno da ih prilagodimo. Ja znam da smo mi specifični i da ne radimo ko Bugari što su usvajali zakone na engleskom jeziku jer nisu imali vremena ni da ih prevedu na svoj sobstveni jezik. To se desilo. Da, ovde su loši prevodi. Nisam za to. Normalno, svaki zakon treba da se prilagodi nama i da sve to bude kako treba. Ali opet da se nešto uradi, da se neki principi ispoštuju, da sve to liči na nešto. Jer ovo, da smo zemlja čuda, to svakim danom na svakom mestu se potvrđuje. Ja juče sam se čuo s jednim svojim prijateljem u Srbiji i razgovarali smo o svemu i svačemu. I dotakli smo se normalno i politike. I evo ti još jedan prilog za tu tvoju zemlju čuda. Došli smo u razgovoru pa smo se smejali obojica. Došli smo do zaključka da bi najbolje bilo da Ivica Dačić i naš kralj, to jest ovaj prestolo pretendent, zamene mesta. Da ovaj kralj bude ministar inostranih poslova, a da Ivica Dačić bude kralj. Jer on je onako kralj u Žitorađi, a ne zna engleski, sriče tamo jadan kad treba nešto da pročita one neke tekstove koje mu pišu, dok bi se kralj u toj situaciji vrlo, vrlo lepo snašao jer tečno govori engleski, a srpski ne zna. Znači, srpski kralj ne zna srpski, a ministar inostranih poslova ne zna engleski. Pa to je stvarno, zar to nije za zemlju čuda? To je stvarno neverovatno. Apsurdi potpuni, tako je. Skroz apsurdno. E, još jedan apsurd. Sad si pomenula komunalnu policiju. Uh-huh. Šta je njihov posao i šta oni uglavnom rade, a to je da jure ove ljude po autobusima i da gledaju ko je overio taj svoj bus plus ili šta već. Zar mi nismo imali u javnom ili u gradskom prevozu, kako već hoćeš, konduktere nekad ranije? Bilo je. A nismo imali taj bus plus. Sad imamo i jedno i drugo. Znači, neka privatna firma je ugradila taj bus plus i na tome uzima pare. I plus imamo konduktere, to jest ove, kako ih kontrolore. Zovemo, komunalne policajce koji ih jure da vide da li su overili kartu. To je znači dupla krađa. Jedno od ta dva je skroz nepotrebno. Ili taj bus plus, ili ti komunalni policajci. Nek budu jednostavno ko ranije kondukteri, kad dođeš, uđeš u autobus, platiš kod konduktera kartu i završiš posao. Smanjili bi se troškovi ako je već to cilj da svi plaćaju kartu. Nekad je to tako bilo rešeno. Jasno, pa i bilo je da praktično. A sad imamo dupli trošak. Imamo dva do tri kontrolora po liniji, odnosno autobusu, u tom koji gledaju. Imamo uz njih komunalnu policiju, znači onako još su napabirčili gomilu troškova koje će jeli tu da isplaćuju, umesto da stave jednog čoveka i završena priča. I plus ta silna elektronika koja je takođe plaćena, koja tu nije... Pa dobro, neko je morao stavi parice u džepić, pa to je sve jasno. Pomenula si takođe proteste i to šta bi trebalo da se radi. Ja sam to isto pomenuo ranije, evo i opet da kažem. Ako se već organizuje neki protest, da taj protest bude stalan. Znači, kampovanje bukvalno ispred vlade ili već ispred koje institucije se protestuje, dok se zahtevi tih koji protestuju ne ispune, znači bez odustajanja. Ne skupimo se, udržne daj sat vremena i svako kući. Nego da se jednostavno postavi neki minimalan konkretan zahtev za bilo šta i da se od toga ne odstupa dok se to ne reši nekako, pozitivno, negativno, kako god. Uh-huh. To su neke moje ideje. Uh-huh. Jasno. Toliko. Hvala, Zorane. Hvala tebi. Svako dobro.
Da, evo, i Vladimir mi šalje, kaže, kladionica, ovo je u George Washingtonu, kladionica u kojoj najčešće borave pripadnici komunalne policije. Kaže, osim njih na potezu je i pripadnik redovne policije koji ne ide u kladionicu, već radi. Pripadnici komunalne policije su naročito aktivni u vreme kada članovi SNS-a održavaju propagandni punkt na Bajlonovoj pijaci. Poslednji put je tri patrole obezbeđivalo punkt na prednjaka, ispade da je komunalna policija radi za Apeks, da li zbog kuma. Da, dobro pitanje. Uzgred, jednom prilikom se desilo, kaže, ne znam, na nekim pijacama, ali tako svi hvale i podržavaju Vučića i tako dalje. I zanimljivo mi je, recimo, pratili ste sigurno po društvenim mrežama, tamo gde su ulovili upravo pripadnike SNS stranke, kako oni daju, pojavljaju se i u ovim anketama koje gledamo na televiziji. Zanimljivo, ali o tome ni reči. Dobar dan. Dobar dan, veliko poštovanje Sime Spasića, vama, Toncu i našem radiju slušalcima. Dobar dan, Simo. Danas ćemo samo malo kraće, nećemo širiti priču. I imam jednu samo stvar koja mi je negde promakla, s obzirom da sam dobila pismo od jednog od poverenika Dveri, gde je slušao jednu emisiju u kojoj ste upravo vi govorili da niko nije bio na protestu Dveri. On kaže čak da se rukovao sa vama i predstavio se da je bio upravo na samom protestu. Za 17. marta. Dragane, ja sam na vašem radiju i na našem radiju pozvao sve javno. Sve javno. Čak sam rekao da smo uputili dopis i državnicima i ministrima i nevladnim organizacijama i patriotima i rodovima. Pomenuo sam od A do Š. Verujte mi, hvala Vladu Glišća, sam s njim čuo, on je pomogao, preko imela smo slali... Radomir Mandić je bio prisutan, evo, imenom i prezimenom. Evo, ja sećam se kao danas. Znači, prišao mi nekoliko momaka, ja sam se rukovao, Mladena sam prepoznao iz, zvao sam ga normalno iz obraza, bili su momci iz 1389, Rade Ljubičić i njegovi ljudi. Mislim da je nekoliko bilo, pošto sam znao onog Sinišu iz Kosovskih zavetnika. E sad, još neko mi je prišao, pružio ruku, rukovali smo se, ali iskreno vam kažem, sada ne bude pogrešno shvaćen. Verovatno jeste, ne lažem sigurno, bio je sigurno, ali verujte mi da sam bio opterećen, znači vreme prolazi, dolaze u mediji, nema državnika, niko ovamo, i nisam obratio pažnju ko se kako predstavio. I garantujem životom da je bio, jeste sigurno. Ja sam, Dragana, svima onima koji su došli, zahvalio se javno. E sada, ali isto da vam kažem, oko toliko broja, računajući ajde nekoliko stotina ili nekoliko hiljada tih patriotskih organizacija, ako dođe jedan i kaže njegov ime, prezime, Dragana, ja to poštujem, ali ne mogu da zapamtim, drugačije kad vidite jednu osobu, drugačije kad vidite 20-50. Radomir, slažem se, Radomir nije bio sam, bio je sa još određenom nekolicinom ljudi tu, ali je on prosto smatrao da ispred ljudi koji su došli tu, kao član rukovodstva Pokreta Dveri, došao je da se pozdravi i da kaže da su Dveri prisutne. Ja to poštujem. Znači, ovde prosto to što nije mogu da dođe neko od starešina, prosto samo ukazuje na to da je ipak protest podržan od strane Dveri. Znači, evo, to smo razjasnili da ne bi bilo ponovo... Da nisu oni podržali, ne bi na našem ili vašem radiju išao poziv javno da se ljudi pridruže. I građani i Srbi. Pa kakve to veze ima? Ne, ja to poštujem. Dokaz da su podržali, što na radiju je najavljeno što tiče to obrežavanje. Da li me razumete? Znači, Dveri su javno podržali tu akciju jer su na radio non stop pozivali da se odazovu tom obrežavanju. Da li me razumete? Ko je pozivao na radio? Pa živote mi, ja sam poslao, Mladen mi dao e-mail njihov, znači gde smo slali saopštenje Udruženja kidnapovanih Birih, i on je, znači ja ne slušam dole, ali on je rekao da je nekoliko puta, ovi koji vode program, javno su pozivali da se tog dana narod pridruži na obeležavanju. Snaga naroda, pa to je razlika. Dveri su poslali saopštenje kojim su podržali taj protest. Znači, evo, to prosto želim samo da demantujem da ovde nije pitanje da li će Dveri da odobri ili ne.
Ovdje govorimo... Kažu da su pomogli, stiče radi da se čuje glas. Kako da ne, oni su podržali protest, to je jedna stvar. Ja to cijenim i poštem, Dragana, da ne budemo, pošto svaćen. Znači, ja ništa loše nemam. Ne, nego, rečeno je ono što ste vi rekli, Simo, ja želim samo to da bude jasno. Vi ste rekli da Dveri to nisu podržale, ovdje se ne bi čulo. To nije istina. Kako sam to rekao, Dragana? Pa sad malo pre rekli ste, Dveri su podržale čim se čulo na ovom radiju. Znači, to nije tako. Dveri su upravo ovaj radio i osnovale da bi ovde moglo da se čuje sve. Pa ne, ne, onda ja verovatno šuškajim i ja možda pričam nerazgledno. Rekao sam, dokaz da su Dveri podržali tog dana obeležavanja što se na radiju non stop pričalo o tom obeležavanju. A ja vam kažem, da, ta vaša rečenica insinuira izvesnu cenzuru koju ja ne podržavam. Ne, stiče toga. Znači, ja mogu da kažem, možda neko od vas koji vodi za program, hajde ne, imeno je Milana, možda on ne bi pročitao to saopštenje za javnost, ali Vladan je rekao da je neko koji je vodio program, javno je pročitao naše saopštenje i da je narod pozvan da se pridruži toj akciji. Kako da ne? To se zahvaljujem, a sad, ko je od njih bio, kog se predstavio, pravo da vam kažem, masa bila, znači nisam mogao da obratim pažnju, ali verovatno je, i ovom prilikom njemu i svi oni koji su tog dana došli, ja se zahvaljujem od sveg srca i da Bog da za dobro da im se vrati. Sad, to je sporedna tema, samo smo prosto htjeli da stavimo kao akcenat, jer bilo je reči o tome da eto se za Boga Dveri tamo nisu pojavile, što znači u stvari nije baš istina, ali dobro, tu smo, to nam je jasno. Nisam doslovce tako rekao. Ne, ovo ne stavljam vama na teret. Da je akcija, možda ljudi iz Dveri, a što se mi poštujem, možda su u tom momentu više razmišljali da treba da se pomogne, a i sami znate kad su gostovali. Meni ljudi obeštavaju, jako ne slušam, nemam računar, ne slušam. Znači, bili su gosti na našem radiju, na vašem, i da su pozivani da će se pridruže ono valjda štrajku prosvetara. Je tako, Dragana? Tako je. Znači, ništa sporno nema. Svako neka ode gde smatra da možda da doprinos da se pomogne narodu i građanima. Tako? Tako je. E, tako. Evo da vam zamolim, ono što mene najviše boli, ja nisam imao prilike, da li srećom ili nesrećom, da učestvujem u ta ratna dešavanja u raspadu SFRJ od Slovenije do Kosova i Metohije. Ali, Dragana, verujte mi, a ja neću ništa na ovo da kažem, vi bolje se saosećate nego ja, ili nego bilo koji sebe busi u grudi. Verujte mi da mi olako, mi kao narod, ili ajde državnici, ajde ti iz generalštava da se ne oglasi, ajde vam helikopter sad učinio svoje, nažalost, žao mi ti žrtava. Ali ljudi, dobi naš srpski general doživotnu robiju, potvrđena kazna, i to olako ode nekako u medije. Evo, prikazuju one muslimanke iz Srebrenice, dobro, meni žao, ne meni žrtava, bez danjeg. Meni samo nije žao muđahedina, oni da li bili zarobljeni, u tim borbama stradali, nema žao. Oni klali, ubijali u tim borbama, srpski vojnici, borci su branili srpsku nejač i stradalo je sa svih strana, bez danjeg. Ali kaže, šta meni vredi što je on dobio doživotnu robiju? On može dobiti 1000 godina, moje dece nema. Kamo sreće da je Hašim Tači, Atif Dudaković, Naser Orić, Agim Čeku, Haradinaj, Janez Janša, Gotovina, da su dobili minimum makar od 5 godina pa do doživotne robije. Evo, i kamo sreće da je neko od njih robio moju robiju na pravdi Boga, ja bi bio srećan, jako su mi kidnapona i ne znam sudbinu 2 brata. I ona, žao mi je tih žrtva nevinih muslimana, ona, znači, nije zadovoljna sa doživotnom robijom nekog srpskog generala, a kako da budu zadovoljni Srbi iz Republike Srpske ili iz tog područja BiH bivšeg, kad toliko ljudi izginulo od ruke Nasera Orića i Atif Dudakovića, a on je nijedan dan da ne dobio robije. A kako je srpskim žrtvama? Hoću da kažem da se retko ko saoseća sa srpskim žrtvama. Evo sada, ali imaću prilika ako dođem do njega. Pa ne može da saoseće sa srpskim žrtvama Kirbi, koji ordinira po RTS-u svakodnevno i izdaje naredbe od prilike i na ovu. A zato mene nema na RTS-u, zato 17. marta nije, znači, bila njihova ekipa RTS-a, a da se ne ponese, sam rekao vam sinoć, ni jednog sekunda ispred srpskog zida plača nema RTS prilog, jer Simo napadao NATO, napadao UČK zločince i verovatno nekome to nije odgovaralo. Nisu, Dragana, ja ne kažem,
nemojte, ja sam milion puta rekao, nemojte da date Simu Spasića ni sekunda. To što on priča ni laje. Dajte majke ubijenih, dajte slike žrtava da obiću ceo svet. A ovo, ja ću verovatno imati prilike da dođem do Vučića, do predsjednika vlade. Ja mislim da će nas primiti ako ne budemo izlagani, pošto on tvrdi da nikad neće Albanija i Kosovo da se ujedine. Evo, odgovorno tvrdim. Možda velike Albanije neće biti još jedno 20, 30, 50 godina iz razloga što možda još Crnogorci neće dozvoliti s ovima šitarima koji su stvorili ovaj nezavisnu državu gdje se odcepili od Srbije i SR Jugoslavije. Neće dozvoliti Grci. Grci su ipak jaka nacija i vojno su jaki. Neće sigurno. Ali garantujem životom da se već Albanija i nažalost ne mogu da kažem Kosovo i Metohija, to ima u duši i srci, u srcu, ali međutim, sad, pošto svi upotrebavaju to reč Kosovo i Evropa je priznala Republiku Kosovo, ja garantujem životom da se oni već ujedinili, ne baš 101%, ali 99%. Iz kog razloga? Taj koji tvrdi da oni nisu ujedinjeni, taj govori laži. Tamo nema srpske vojske, tamo nema, nažalost, srpske policije, tamo ima KPS, to je bivša UČK, ili ko ne zna od Srba, od državljana Beograda, to je takozvana OVK i tamo je verovatno albanska vojska pogranična. Tu idu levo, desno, da li sa njihovim ličnim kartama... Simo, ajde ovako, kad se uključujete u naš program... Nego samo da ne bismo došli bez veze u neku zabunu. Pošto tema koju vi zastupate je izuzetno važna i jako je potrebno da pričamo o srpskim žrtvama. Ali, kad se uključujete na Radio Snaga naroda, da samo imate na umu da se obraćate ljudima koji su svesni srpskih žrtava. Pa ja to znam, ali hoću da... Ali mnogo puta se rasplinete govoreći kao da se obraćate ljudima na RTS, onima koji gledaju RTS. E pa prosto samo tu da budemo precizni. Dragana, znate zašto je meni lakše? Lakše mi je da kažem ljudima koji to znaju, ovo ljudi koji slušaju ovaj radio, u 99% se makar saosećaju. Ali verujte mi, a to samo znaju porodice ubijenih, daleko nam je lakše kad se izjadamo, isplaćemo, nego da čutimo, i držimo našu tugu i bol i žalost u srcu i duši. Nemoj da mi zamerite od vas. Ne. Ja nijednog momenta ne zameram da ne budem tu shvaćena pogrešno. Prosto, kad se ovde uključite u program i govorite o tome, dajte da govorimo konkretne stvari, pošto kad se rasplinjavamo zašto nešto nije, ovde ljudi to znaju. Znači, ovde ljudi koji slušaju ovaj radio vrlo su svesni toga da je ovo okupirana zemlja, da imamo vlast koju imamo i da oni moraju da vrše propagandu protiv našeg naroda. Znači, samo da to prosto definišemo i da... Upravo ste, ja, draga, nisam da kažem, ja mogu da pričam o poljoprivredi, živo sam u selu. Ja mogu da pričam ne mogu da pričam o ekonomiji. Ne, mi možemo i ovde da govorimo i treba ovde da govorimo o srpskim žrtvama. Ali možda bi koncept te priče koju vi upućujete trebao da bude nego zahtev, bre, vi morate da to obelodanite na našim medijima, znači da se obraćamo ovde možda urednicima glavnih medija, da se obraćamo direktno vlasti šta joj činiti. Evo, to je moj neki savjet vama. Bravo, vi ste veoma promućna i pametna žena ili devojka, neće da mi zamerite, evo, recimo, koja je sad moja želja. Iskreno kažem, sad ću lično da se obratim vama, vašim kolegama, da pokušamo da ovih dana ili posle praznika, dao Bog, da napravimo vid neke emisije. Evo, recimo, gde bi ja tražio pomoć radija, gde bi tražio pomoć Dverija i gde bi tražio pomoć 1389 i Obraza i svih oni koji su patrioti i rodoljubi. Najveća mi je želja, ako pokušamo kod Srpskog zida plača ili kod Tužilaštva za ratne zločine, da okupimo makar 1000 ljudi. Dragana, ja sam nekada blokirao američku ambasadu sa 50-60 majki i nije imao sile da neko mene spreči da ne zustavim ovaj saobraćaj. Ja, kad bi imao želju, želja mi je da preko našeg radija i vašeg radija minimum 1000 ljudi okupimo i da blokiramo na 24 sata Tužilaštvo za ratne zločine. I samo jedno pitanje.
Kada ćete napokon da hapsite slovenačke, hrvatske, muslimanske i albanske zločince? Znači, ako vi mislite da je saradnja sa Hagom ili Haško srpsko tužilaštvo, da se uhapse sve srpski generali, pa poče sad od kapetana do pukovnika, a za to vreme da pravi zločince ostanu u slobodi i još taj sud je u državi Beograd. Znači, vi imate vremena 24 časa da date odgovor porodicama ubijenih, zašto ne hapsite i druge zločince. E, želja mi je da nekako okupim, makar u državi Beograd, 1000 ljudi da nam priđu i da stanu i za majke i za slike ubijenih od Slovenije do Kosova i Metohije. Dragana, još ovo, ovde u Beogradu žive ljudi, i, znači porodice žrtava, a pogotovo izbegli i sa Ukrajine, i Slovenije, iz Hrvatske, iz Republike Srpske, BiH i Kosova i Metohije. Jeste taj srpski zid plača, jesu tu civili, vojnici, policajci, oni svi koji su živjeli dole, radili, pa bilo kao vojnik, policajac, kao civil, svi oni koji su ubijeni, ali verujte mi, Dragana, Bog mi svedok, ja te žrtve gledam kao srpske žrtve na kugli zemaljskoj. Povod da dođu ispred tužilaštva je taj srpski zid plača kosmijskih žrtava i želim da dobijem podršku građana i naroda, u ovom slučaju i Srba, i Srba. Znači, da ne bude pošto svačen i ovde, ako kažeš da si Srbin, odmah si šovinista. Tražim podršku građana i Srba. Ako imam 1000 ljudi oko sebe, uz dobru organizaciju, vidjet ćete da će odmah to, posle 24 sati, da tražimo da ostavku Vučevića i Bruno Vekerića i oni neka odu u Hag i neka odu u Vašington, neka rade gde god hoće, ali više da rade na ovaj način u Beograd neće sigurno. Dobro, Simo, čim budete... Recite mi kad budete to organizovali... ono što ajde, radija, mi ćemo raditi. Ajde, kad prođe ovaj praznik, uz Božju pomoć, da obavimo te običaje naše pravoslavne, dogovorit ćemo se ili da me pozovete da budem gost našeg i vašeg radija, da nešto predložim, pa ako ima dobra organizacija, ako niko ne vuče na svoju stranu, ako nam je cilj pravda za srpske žrtve, onda ćemo da se dogovorimo, da održimo tu akciju i da blokiramo radnju glasa na 24 sata. Dobro, čujemo se posle praznika. Veliki pozdrav. Pozdrav, Simo. Dakle, evo, Petronijević ima želju da čuje baladu disidente, Beogradski sindikat. Pozdrav, Dušane, za vas. Marko kaže... ta spodoba je napisala samo ono što je najbedniji odbornik u najsiromašnijoj opštini misli, samo nije toliko glup da to napiše javno, ali glupost je bezgranična, što ova spodoba potvrđuje. Ne znam šta bih preduzeo, ali kad čujem kako piše o deci, nekako mi pada na pamet ona Njeguševa vješticu kamđijom. Ako ništa drugo, osobi koja sedi na... budžetu i odatle se hrani i putuje na Tajland, trebalo bi skratiti tu vrstu privilegija, barem u najmanju ruku, pa mislim da bi onda razumela poziciju kmeta. Dejan kaže, pozdrav, iskreno sumnjam da je tekst koji kruži netom pisan od strane bilo koga iz vladajuće partije. Više mi liči na provokaciju prvo druge strane u smislu teškog sarkazma. Jer ako je prozivka stvarno potpisana od realne osobe, pa ne znam što da kažem, ne bih toj osobi bio u koži, a ni u glavi. Poenta čitave priče jeste što se o autentičnosti ove poruke pre nego što je izbačena, da kažem, u javnost, proveravala sa autentičnosti, mislim, jednom dobar deo puta i da je ona potvrđena kao autentična. Na kraju krajeva, ako ništa drugo, barem bi osoba o kojoj je reč trebalo se oglasi i da to demantuje ukoliko nije autentično. Dragoslav kaže, ovaj radio da pojedu Simini skakavci. Tigar, vanzemaljski terorista. Pozdrav, stigao sam u Beograd, jer možete... da se svrati kod nas ako imate vremena, mogu za 10 minuta da budem ispred zgrade. Sjajno, možete, dođite, mi smo u Višegradskoj 6/1. Još uvek nemam razloga da se krijemo na poznatoj smo adresi. E da, takođe jedna od stvari koju danas Blic objavio, ne znam da li ste to imali prilike da vidite... kako se pravi plan za proslavu Dana Kragujevca. Svi znamo ko je postavljen na mesto gradonačelnika tog grada, odnosno sin predsednika Nikolića, Radomir Nikolić, kaže, sprema proslavu tog grada. E sad, meni je privuklo pažnju kako, jeli,
šta je potrebno, ko su oni koji će biti hoteli koji mogu da konkurišu na zahtev, šta im je sve potrebno da bi se ta proslava održala. Između ostalog da restoranski deo ima 300, mesta za 300 gostiju, da bude poseban restoran za 50 gostiju i salon zatvorenog tipa za 20 ljudi. E sad, ono što je jedna od stvari koje se zahteva što se jela tiče, tako bar piše Blic, on je došao do tih saznanja, da su u hladna predjela tri vrste, pršute, kraški vrat i kulen. U toplom predjelu, kaže, punjeni šampinjoni, pohovane palačinki i paprike na kajmaku. Posle pet vrsta supa i čorba slede glavna jela, gde ih je ukupno 14, od teleće natoršnicle preko krđorđeve do bifteka i rolovane junetine. Naravno, 15 specijaliteta sa roštilja, pečenje ne sme da fali, dobro. Na meniju od pečenja prasetina, teletina, jagnjetina, normalno za one koji poste i vole ribu, da kaže, tu će biti morski plodovi, orada i brancin. 13 vrsta salate, 4 vrste pizza, 6 vrsta pasta i rižota, a poslastica vrsta 12, peciva 4 i normalno uz jelo i piće, kaže... Da, ima pored vina kojih treba da ima, ako se ne varam, negde oko, koliko su rekli, ima negde zapisano, evo sad mi je to negde promaklo, vrsta vina koja bi trebala da bude u ponudi. Pored toga 10 vrsta piva, 4 vrsta viskija, 7 vrsta rakija, kao i 27 drugih alkoholnih pića, normalno sokova, 15 različitih i tako dalje. E, normalno ne sme da bude dalje od 100 metara, odnosno, ne znam, koliko udaljenosti od centra grada, 3 km mislim. Kako god, dok se ova večera sprema i gala proslava, da napomenemo da u istom tom Kragujevcu je 400 građana u narodnoj kuhinji, od 400 građana koji se tamo hrane, 270 su deca, 60 beba i mlađih od godinu dana. Svaka čast, majstore, to je sve što mogu da kažem. Ok, kraća pauza, nastavljamo dalje. Skype adresa snaga.naroda 361-5361, pozivni za Beograd 011. E da, evo, razmišljam o tome koliko nam se samo poboljša program, barem kad je muzika u pitanju. I koliko u stvari energije se pretoči kroz muziku. Često razmišljam koliko nam u stvari to nedostaje i zašto krivim negde onda i tu Pink nekulturu, kada oni metiljavci za kukumavču tamo ne šalju nikakvu poruku i naravno da onda nemamo ni one koji bi tu poruku dalje prenosili. Željko kaže, imamo ratne profitere, imamo i antiratne profitere, imamo i Simo Spasića, radio profitera. Aha. Nemanja, dajte malo crven cvet ili nešto slično u skladu sa predstojećim praznikom, hoće glava da zaboli od ovakve muzike, pa šta da ti kažem, nikad udovoljiti svima, ajde malo za promenu, pošto smo crven cvet i slušali dosta, ali sa druge strane bit će prilike, evo, kad nastupe praznici, slušat ćemo sve što treba. Čini mi se, a to sad spada u onu varijantu da ili ne, da dok je bilo dobre rock scene i rock muzike, makoliko ljudi mislili da je ona ovakva ili onakva, da je ona nosila jednu energiju koja je prosto mlađe ljudi terala na razmišljanje. Ove pesme sada koje nose ovi grand varijantu i predznak, taj zvuk, s obzirom da je ona njega varala, da je izgubila gaćice i sve ostale elemente koje nosi na sebi, onda normalno da nema apsolutno nikakvu poruku koja bi bar budila sve prisutne ljude na razmišljanje. I zato je možda dobro, eto, pričati i o tome s vremena na vreme. Još jednom vas podsjećam,
4. maj, ne zaboravite, bojkot gradskog, odnosno prevoza zbog Apeksa, a sa druge strane komunalne parapolicije. Sa druge strane, dajte da ne zaboravimo i da stražimo barem da nam objasni Jelena Marković, šef kabineta Ivana Tasovca, da li je ili nije ona odgovorila u poruci sa onim što se inače viđa po društvenim mrežama i da ne dozvolimo da baš neko našem trošku Srbe naziva fašistima. Između ostalog, trebalo bi biti dosledan i pratiti neke stvari. Evo da, Vladimir se slaže otprilike negde sa onim što sam i uputila Simi kao sugestiju da prepričava nešto što svi znamo iz mnogih izvora. Da, i neki put sa zakašnjenjem ovde nešto kaže i to je bila moja dobronamerna sugestija zaista. Vrlo je važno govoriti o srpskim žrtvama i insistirati na kraju krajeva na tome. Smatram da je Simo Spasić izuzetan borac što se toga tiče, ali da prosto ovaj radio nije mesto za neku priču u smislu nečega što ovde ne znamo, nego da je ovde više možda za, eto kažem, zahtev za medijima upućen da se malo više bave time ili eventualno konkretno vladi Srbije. Dakle, vrhunac bahatosti, evo, šalje mi Nenad, zaposleni u vladi Srbije masovno otputovali na godišnji odmor na Tajland. E pa, iz te grupacije spada i Jelena Marković sa ovom prepiskom. Kažem, pa neka barem demantuje ukoliko ona to nije činila, a ukoliko je odgovorila, kažem, u najmanju ruku, pored zloupotrebe službenog položaja, sigurno da bi morala da bude sankcionisana, da više nikad ne može da radi u državnoj službi, jer kao takva ne može da se ponaša na taj način prosto prema narodu koju bi trebalo da predstavlja. Oni neki od naslova danas koji se negde nameću, politika se bavi ovom pričom oko Edija Rame, i uz pitanje zašto Evropska unija stidljivo opominje Ramu. Dakle, dok je Hašim Tači juče razvodnjavao izjavu albanskog premijera o jedinjenju Albanije i Kosova, Ivica Dačić je revoltiran zbog toga što je Ramina izjava naišla na mlaku reakciju međunarodne zajednice. To je tema dana što se politike tiče, ili barem udar na vest. Takođe, u politici možete naći intervju Vladete Jerotića o Veri, Njegušu, Vuku, Crnjanskom i Muralu. To će se biti u prazničnom broju. Zanimljivo. Cipras od Putina dobio samo obećanja. Grčki premijer ocenio da su razgovori sa ruskim predsednikom podigli kvalitet odnosa i da je počelo novo proleće između Atine i Moskve. Dobro, evo, vidjet ćemo šta se sa te strane dešava, mada videla sam i da, jeli, nešto se dokačili Le Pen, ćerka i otac, ne znam o čemu se tu radi, kako god. Takođe, na naslovnoj strani politike Gašića zbog bebe zvao anestezijolog Novopazarske bolnice, da, oglasio se direktor koji negira da je on tražio to što je Gašić izjavio, sa druge strane ima tu dosta suprotstavljenih izjava koje tek verovatno treba da se rasvetle. Večernje novosti kažu, jeli, mlaka reakcija Brisela na provokaciju iz Tirane, Rami je opomena samo od činovnice Evropske unije, a takođe se bave i pravopis uskoro na bilbordima u Beogradu, akcija zaštite srpskog jezika. Ajde Bože, to nešto zaživi, barem bi tu rekli ono hvala Bogu, i možda bi bilo dobro da ih nateramo da razmišljaju da kada pišu i postavljaju bilborde budu ćirilična slova kada se obraćaju narodu u Srbiji, jer na latinici ima smisla samo ukoliko je na engleskom. Pitanje koje je na naslovnoj strani novosti, večernjih novosti, da gde su pare za penzije sa Kosova, odnosno da u periodu od 1995. do 1999. država nije uplaćivala doprinose, tako tačnije nije im uplaćen staž. I evo, naravno, jedna stvar koja bi trebalo sve onako dobro da prodrma u Srbiji, da kažemo, e da, kivni smo na lekare, načelnik u Mišoviću pao zbog 500 evra, izvinjavam se, odnosno primarius
Vladislav Ilić, osumnjičen da je uzao mito od pacijenta kako bi mu preko reda zakazao operaciju žučne kese. A to je, kao nama nije poznato da se to dešava po bolnicama i kao ne znamo koliko oni inače imaju platu, pa eto kako se snalaze. Naravno, što se Blica tiče, rekao sam na naslovnoj strani novi dokazi o nesposobnosti Gašića i Dikovića, sramna istina o crnim kutijama. Prva crna kutija, kaže, niko u Srbiji nije mogao da očita prvu crnu kutiju iz helikoptera, pa su u pomoć zvali vojnike iz Makedonije. E, tu bi mi trebao Toma, pošto smo nešto slušali o tim crnim kutijima, da li ih ima ili ih nema u helikopteru, odnosno kako to funkcioniše. A druga crna kutija, kaže, magnetofon koji je trebalo da snima komunikaciju u kabini helikoptera nije radio još od 2011. godine jer je traka bila prekinuta. Dušan je negde na samom početku današnje emisije o tome govorio, ako je 50% ove letačke priče izgubljeno u Srbiju, mislim što se tiče naših vojnih kapaciteta, u tom smislu koji još i nije radilo nešto od 2011. godine, zaista ozbiljno pitanje o bezbednosti naše zemlje. A tvrde da Gašić pušta maglu, kaže, svi vojni izveštaji demantuju ministra. Da, videli smo da se desilo još jedno ubistvo, da je ubijen na Zvezdari Jovica Radonjić i da je to navodno osveta za ubistvo Nenada Opačića, toliko o tome kako je kriminal u padu. Što se danas tiče, oni objavljuju da je Obama sutra na Kubi i da je to valjda nešto što je, kako sam razumela, na mnogim medijima protumačeno kao vest ne dana, decenije, nego u najmanju ruku veka, da to valjda ima sad posljedice širom sveta. Rajc iz Indije razmatra projekte železnice u Srbiji, time se bavi privredni pregled. Na naslovnoj strani Kurira, Dragica kupuje haljine od 5000 evra, glavna tema. I kaže, nabavlja od šejkove žene krpice Jelene Bindraj. Dobro, evo, to je zanimljivo. Alo, govori o priči oko osvete za smrt Opačića, takođe se bavi time na naslovnoj strani, što se 24 sata tiče, one Disneyland novine ovog puta govore o tome da su u Crnoj Gori zatvorili prolaz srpskim sezonskim radnicima, jel tako, kaže, oko 10.000 sezonskih radnika iz Srbije koji odlaze, a sad su srpski radnici. To je zanimljivo. Kad treba da se svađamo, onda smo srpski radnici i sezonski, a umeđu vremenu to nismo. Ali u svakom slučaju, evo, kaže, srpskim isključivo radnicima je to onemogućeno. Pa nije srpskim, kako Crna Gora najavljuje novi zakon, stranim. A to uključuje srpske radnike, zato što većina srpskih radnika odlazi do onaj sezonski posao. Znači, ajte ljudi, pričajte malo istinu. Dobar dan. E, dobar dan, kako je Toma? E, Toma, svaka ti čast, prizvah te. Pa, eto, dozvola si me. Da. E, pa ne, što se tiče tih samih kutija, pa broj jedan, znači, evo, otprilike nešto što sam mi negde i rekao. Nego, kod nas u narodu postoje ona priča, znači, pokojniku se najbolje. Ja stojim, ja ću da potpišem, znači, ja stvarno skidam kapu i celoj toj posadi tamo. Ja znam da su radili milion i jednu dobru stvar za Srbiju, jer su učestvovali u akcijama spasavanja i jednostavno su ljudi bili, neću kažem, patriote i to treba se izbaciti iz našeg, da kažem, rečnika iz pravopisa, nego rodoljubi su bili pravi. I mislim, sa te strane stvarno skidam kapu i večno im hvala. Ali s druge strane, znači uvek kad se ovakve stvari ko negde desuje, to je to. Znači, postoji jedan pritisak na posadu gde izvrši zadatak, čak i ako ne postoje neki uslovi i tako dalje, zbog raznih nekih, da kažem, nekih stvari i nekih, uslovno rečeno, povlastica, jer ovde već postala povlastica ljudima koji se bave letanjem ovde u Srbiji, znači uopšte da lete, to je povlastica. Jer a zna se kod koga stoje pare i kod koga je banka i kod koga je cela ta neka priča koja odlučuje o tome da li će helikopter da leti ili ne, što znači da masa ljudi je stavljena po neki pritisak, znači masa pilota je stavljena u pritisak koje zemlji u smislu da oni moraju da bi obnavljali svoje dozvole i tako dalje, ne da rade samo trenažne letove, nego taj neki svoj poziv
i to zašto su se negde ono deca zakleli i dali ovaj, zakletvu ovaj, ovom narodu i državi, znači da tako neke zahteve i oni ispunjavaju. Znači, sad što nisu upotrebljeni na pravi način, a ja mislim da nismo upotrebljeni bili ni u ono vreme kad sam ja bio, ono, treba budem upotrebljen, pa sam išao ja da sam sam, ono, ne, sam sam sebi izmišljao neke zadatke i tako dalje, ovaj, što ne savjetujem nikome. Ovaj, ali sa te neke strane, znači potpuno mi je jasno pod kakvim pritiskom ti ljudi žive, zato što imaju tu neku iskonsku i uopšte ono neku potrebu kao ljudi koji pripadaju nekom elitnom delu društva. Da. Ja ne znam da li ima ono tipa u Srbiji više od, evo sad ću kažem neku cifru, ali verovatno ću pogrešiti tu, ne znam, plus minus 20-30%, ne znam da li više ima od jedno 200 pilota helikoptera. Ne, nema ih sigurno toliko, ima 100 pilota helikoptera u Srbiji. Mm-hmm, mm-hmm. A od tih 100 pilota helikoptera možda ima njih nekih 30 koji imaju dozvolu za civilno ovaj, vazduhoplovstvo. Što znači da mogu da lete po nekim pravilima koje propisuje ono kod civilna direktora za civilno vazduhoplovstvo i tako dalje. Znači, tu je neka razlika između vojnih pilota i civilnih pilota. Znači, ljudi koji su poslati uopšte da taj zadatak da ga izvrše, znači oni su trebali to da urade ovaj, po nekim, da kažem, standardima civilnog vazduhoplovstva. Jasno. A u pitanju vojska. Znači, vojska se voda koristi samo kad su vanredne situacije. Mm-hmm. Znači, proglasi se prvo vanredna situacija, pa se onda počne vojska, ili ako neka počne baš neka vanredna, ako neka iznimka, pa kao nema se vremena da se proglasi neka vanredna situacija, a ne da neki odron tamo zemlje dole, ono tipa i zakrčen put da je vanredna situacija. Mm-hmm. Znači, sigurno je postoje neki drugi način i negde na kraju jeste, ovaj, da kažem, odluka pilota jeste ona negde krajnja, ali odluka pilota on je pogrešio samo što je trebao da kaže odbijam da radim taj zadatak. Da, ali koliko njih je danas spremno da kaže odbijam nešto? To je ono ključno. Da. Pa ne, pa aj ti odbije. Znači, ostaješ bez posla, ostaješ bez beneficije, ostaješ bez ovdje, u ovome društvu, ovako. Kao kažeš, ne imaš neku drugu opciju, šta? Da. I to jeste to, znači, zato što smo svi ucenjeni. O tome se radi. Tako je. Znači, e, to kad tražiš koren problema, onda ideš u tom pravcu ideš, a ne ono, znači ono što je ono finalno, znači on je jeste dva puta je ono kao pokušao da sleti, nije uspeo, pa je treći put opet krenuo neko dizanje, šta se njemu desilo, da li upo neki nepravilan položaj i šta god, nije, mislim sad ono u ovom trenutku stvarno što se toga tiče nije bitno. To se dešava i iskusnim pilotima od Omara Mehića, mislim. Ma. Slavno, slavno. Ali ovaj, kako se zove, nije suditi ono ta neka priča alkohol i tako dalje, to je budalaština jedna, ono najobičnije, ono, to je, to više nema veze ni sa čim, ono, mislim, to je onako kad više nemaš šta da kažeš, ono kao ajde da to zabodemo, pa ako prođe prođe, a ovde sve prođe. Jel, ako da ali dobro, ovde laš 300 puta prođe, mislim, nikakav problem. Samo da uporno ponavljati. Da. Pa jeste, pa naj, i šta je posle toga bilo, posle dva dana, kao znači, ja, kao, znači svi smo bili u nekoj priči šta se sad tu desilo, svi smo hteli da saznamo šta se desilo i onda smo saznali u kao Šešelj u Hagi. Pa, ali znaš što je zanimljivo, izvini ono, Tomo, evo sad kad si pomenuo to je alkohol, evo to je samo još jedna vrsta manipulacije i ovim putem volim često da govorim i da ukazujem na te stvari koje oni rade. Oni su dali tu priču i u izveštaju oko alkohola, usledila je reakcija. Prvo je usledila reakcija odmah prijatelja, onda se oglasila i majke i žene i tako dalje. I pazi, od njih više se taj deo izveštaja ne pominje, ali se i ne demantuje. Prave se blesavi. Pa ne, pa naravno. Pa šta? Znaš, kao nije prošla priča, ups. E, otprilike tako. Pa ne, ali to stoji. Ali, pazi ovako, ja sam htio da te zonem čisto da pohvalim ovaj tvoj nic. Ja pretpostavljam da je to tebe negde poteklo. Znači, da promeniš muziku na račun Snage naroda. Imao sam stvaru, znači, ja sam sad počeo da uživam slušajući pauze. Mm-hmm. A inače sam ranije ono kao gledao da tražim neku drugu stranu, da ovaj, jednostavno, ovaj, dok ne krene opet neka priča, dok ne čuje što pametno od vas, da ono, vreme posveti nešto drugome. Ali sad ono kod prilike, sad volim i te vaše pauze. Drago mi je. Znači, sa te strane to. E, kaži mi još, vezano za crne kutije, ono. Mm-hmm.
Ja sam objasnio, znači crna kutija, naravno, znači to je, to postoji, ali to je više u civilnom zrakoplovstvu, mislim, ja, to ne, vojska nema crne kutije, mislim, u smislu, ne znam, helikopter Mi-17, znači ja ne mogu da verujem, jer ako je vaš vazduhoplov je u civilnom zrakoplovstvu, znači zadužen za prevoz putnika i tako dalje i ulazi ta, u tu neku celu priču tog nekog civilnog prevoza putnika i uopšte te neke komunikacije u vazduhu, onda jednostavno mora helikopter to da posjeduje. Mm-hmm. Ali oni helikopteri to ne moraju da posjeduju. E sad, znači, čak i da imaju tu neku crnu kutiju, crna kutija ne beleži, pošto to ipak je neka sprava koja onako, da kažem, negdje košta neke pare, posjeduje eventualno iz dva dela je napravljeno, to sam rekli prošli put. Jedan koji beleži te neke određene segmente tvoga leta. I druga ono što se... Naravno, a drugi deo je, znači, onaj koji beleži, znači, komunikaciju tvoju sa... I to je ovo što je traka jeste, bila pokidana, je li tako? I komunikaciju u kabini i tako dalje, i tako dalje, i tako dalje. Znači, ali ja, evo, znači, neka me neko demantuje, pošto ja, koliko sam, ja sam završio svoju obuku u vojsci, bio sam u onoj akademiji i tako dalje, koliko se ja sećam, znači, ni jedan helikopter Vojske Srbije ne posjeduje crnu kutiju. Ono. Tako da mi se cijela priča sa crnom kutijom meni onako besmisleno. Dok me neko ne dementuje. E sad, pošto ovaj helikopter, mi se danas da kažem negde bio jedan od onih što se tiče opreme u samom helikopteru, znači imao je više opreme nego bilo koji helikopter Vojske Srbije. Znači, ta dva, Mi-17, sad ostaje još jedan, ali cijela priča je, znači, samo korišćenje, iskorišćavanje, da ne kažem zloupotreba ljudi koji imaju znanje. Jer to kad sam gostao kod tebe na radiju, rekao sam, znači, jedna od diploma koju ne možeš da kupiš je diploma tipa pilota helikoptera. I ne možeš da kupiš, takve diplome se ne kupuju. Onda ljudi koji nemaju veze sa tom celom pričom, da ne pominjem ovoga, kako se zove, keramičara, znači, on je posljednji čovjek na planeti koji bi trebao išta da kaže o tome svemu, pošto on je čovjek niti je školovan, niti zna išta. Kakve on veze ikada imao sa vojskom, sa ne znam, sa pravilima letenja, sa bilo čim što ima veze sa ovim padom helikoptera. Pa je onda, znači, utoliko i normalno da je on dao tu vrstu izjave da se urgentno krene na zadatak, bez obzira što je bio, kako kažu, upoznat sa time da kao navodno postoje tehnički uslovi, ali kako bar izveštaj tvrdi, jel da nije poštovana procedura? Pa naravno. Pa to kad pitam ono Peruši Bicara šta misli o svinjogojstvu u Srbiji, ono, jasno, u Srbiji. Da. On zna najbolje. Šta ti znaš uopšte o tome, čoveče? E, a još jedna stvar koja mi samo nije jasna, mislim, ne mogu sad da se setim, jer bilo je onako poprilično opširno kad smo razgovarali. Ovo je helikopter Vojske Srbije. Koje helikoptere koristi MUP? MUP je kako se zove, 70. godine kupio Bellove helikopter. Znači, to je ono kao Gustav Bell, to je jedna firma iz Texas, Fort Worth, Dallas. Da, zato što vidim, zašto ti ovo pitanje postavljam, jer je Stefanović rekao, jel tako, da je on odbio, jer je rekao da kao helikopteri MUP-a nisu adekvatni za takve uslove. Da bi radili tako nešto. Pa helikopteri, nego je helikopter, helikopterska jedinica MUP-a Srbije odbila zadatak zato što su videli kakva je neto situacija. Aha, znači o tome se radi. Pa i tu je došlo do zamene teze, ali tako? Znači, odnosno, bacanje prašine u oči. Pa jasno, važno je... Helikopterska jedinica MUP-a Srbije je obučenija od tih vojnih jedinica koje se kao bave, ne znam, traganje i spasavanje. Jer to je negde u njima, isto u helikopterske jedinice MUP-a Srbije, znači ima posade koje su obučavane i mislim, i to je pitanje na koji način su obučavane. Kao što je pitanje isto tamo što se dešava, jer ja nemam uvide tamo što se dešava zadnjih 20 godina, ali prilike znam kako je to tada funkcionisalo. Znači ti bez nekog ono određenog sertifikata da možeš da radiš ono tako neke letove, znači da li je to traganje i spašavanje, da li je to
instrumentalni prilaz, instrumentalno letenje i tako dalje. Znači, po znanje engleskog jezika i te neke specijalne, ono da kažem, negde još neke druge stvari koje piloti helikoptera treba da znaju, odnosno za određene vrste zadataka što moraju piloti to da znaju, znači tu postoje posebni sertifikati. I sad, ako nemaš posebni sertifikat, pa ne mogu da pošaljem posadu koja nema taj poseban sertifikat, da leti let koji iziskuje poseban sertifikat. Ali u zemlji Srbiji sve može. Tako da se i ovo desilo. Yes. Sad, navodno je pokojni Omer, Bog da mu dušu prosti, imao, da kažem, za instrumentalno letenje to, ali ja, eto, kažem, ono, ja sa svoje strane, ja ne verujem da je Omer, recimo, radio ikada prilaz, instrumentalni prilaz na Surčinski aerodrom. Bez obzira što Gašić tvrdi da je on imao 3000 sati sletanja na Surčin. 3000 sati sletanja na Surčin. Pa, tako kaže znači izveštaj. 3000 sati to Gašić kaže, ne kaže... Pa naravno, pa si voljno. On će da lupa gluposti zato što njega neko isto tako nešto kao savjet obaveštava i onda Šibicar dođe do nekog zaključka i tako ispriča neku svoju priču. Čuj, 3000 sati sletanja. Pa to znači da 3000 sati si sletao, a znači da si još jedno 100.000 sati leteo, mislim, ako si 3.000 sati sletao. Tako da mislim, da ne, nam to bude lašno. Pa dobro, to samo pokazuje tome koliko zna terminologiju, a ne nešto drugo. Da, jasno. Ništa, ajde, prečara ga ja. Ono, evo, da, i na samom sam kraju. Hvala ti, Tomo. Ništa, ajde, pozdravljam te. Evo, Dragiša mi je uputio jedan komentar neposredno nakon moje izjave vezano za rock muziku. Kažu, poznati se bar malo uticaju frekvencije na živa bića, u zagradi Mozart, hvala na pojašnjenju, pa onda zauzimati stav o muzici koja se emituje. Inače, sad stvar ukusa i oko Mozarta i Vivaldija i Schuberta i Lista i ostalih. Recimo, ako pričamo o toj strani klasičnih muzičara, odnosno stvaraoca klasične muzike, volim ih. Ne kažem da ne, čak naprotiv, neki me onako dobro umire, neki mi pobude određenu vrstu emocije, a igrom slučaja, radeći dobar deo godina na radio stanicama, znam šta znači frekvencija i recimo šta znači neki radio talas i sve ostalo. Između ostalog, znači nije frekvencija samo muzika, frekvencija je mnogo toga, ali otkud pretpostavka da nisam upoznata s tim? Ja sam rekla da je muzika stvar ukusa. Ne reagujemo svi isto. Čisto pojašnjenje. Dakle, u Srbiji zemlji čuda, sve jeste moguće. Ja zaista želim da ovo postane Srbija zemlja čuda. Onih pravih. Lepih, zbog kojih ćemo biti ponosni. Vedran Grbin bio prisutan, Dragana Kukrić takođe. Sutra je Veliki petak, značajan praznik svakako. Za nas, hrišćane, pomalo tužan, ali znamo da onda sledi najradosniji praznik u nedelju Uskrs. Družit ćemo se u nekoj skraćenoj varijanti sutra popodne u Srbiji zemlji čuda, jer eto imaću prilike prepodne da iskoristim kao i svi za ono što je potrebno da bi se dočekao taj najradosniji hrišćanski praznik. Ostanite uz Snagu naroda, za nekih sat vremena sa vama u studiju biće Milan Milenković. Gnev Srbije, nego šta.